Da se ljutite da Elektri prvo dam reči i da nam objasni šta za nju znače ovi naslovi prethodnih dana. Mi s velikom pažnjom ćemo slušati šta nam Elektra interpretira, ali to je nema vrlo bitno. I pa na to ćete dati negde i komentar posle. Blaža samo ne sluša, on dosta i gleda u mene. A dobro, to je celokupan doživljaj. Da, da, da. Kako bih rekla. Mora da sklopi to i sliku i govor. E dobro, Elektra, sada kada sam ovo rekla u najavi, ti kažeš, osjećaš se kao da si dobila Nobelovu nagradu, ali dobila si nadimak kraljica trotoara i to da švajcarski mediji bruje o tebi. Šta to znači za tebe? Pola miliona novina je izašla u tom danu, rasprodato je sve, znači, za jedan dan. Portali su izašli, znači za mene puno, jer to je moj posao, to je moj primarni posao s kojim se bavimo i sekundarni je muzika. Prostitucija, tako. Ja sam od uvek stajala iza toga i stojim i dalje. To je posao kojim sam se ja bavila, kojim se bavim i Bože zdravlja, kojim ću da se bavim u budućnosti. Jer to je posao gde sam ja našla sebe, gde sam našla svoju sreću, svoju egzistenciju i sve ostale stvari. Koliko onda ovakav jedan vid, mogu da kažem, marketinga zapravo u medijima? To je jako veliki marketing za mene, jer upravo posle tih cvancih minute tog švajcarskog časopisa, evo, rekla sam ti, ja, na primer, za jedan do dva dana sam dobila 5,5 hiljada termina već za seksualne usluge. 5,5 hiljada termina za dva dana, 48 sati, je li? Zamisli, da. Matematički mi objasni, je li to moguće? Pa ja toliko ne mogu da postignem, ali stvarno 5,5 hiljada, evo imam ovde, stoji mi sve u telefonu i poruke, ja ne odgovaram sad pošto sam u Beogradu. Ali kad se vratim, bit će veselo. Biće sigurno veselo kada pričamo o svemu tome. Evo, i ti si sada rekla da o tome od uvek javno govoriš i da si se ti pronašla zapravo o tom poslu. Javno govoriš i o cenovniku svojih usluga, ali i o raznolikosti negde i samih klijenata. I evo, stekli smo utisak da vas Švajcarci obožavaju zapravo. Pa mene, Švajcarci, ja sam 2000... Šta si rekla? Mislili smo možda da su nekako hladni, ali izgleda da... Pa oni jesu hladni dok ne dođu kod mene, onda su vrući. Onda je to do tebe. Ba šta je najbitnije, najbitnije su te u svakom, u mom biznisu su najbitnije pare, tako da oni nisu štedljive prirode i uvek nemoj da zaboraviš, više ćeš dobiti od običnog čoveka, od običnog radnika nego od multimilionera. Oni su više stipse za davanje para. Aha, pa dobro, ne bi imali verovatno toliko da su mnogo više davali, to je negde ta logika kojom se vodi. Ali ti bezbednost na prvom mestu, ako kažeš da imaš toliki broj klijenata, kako zapravo vodiš računa o samoj bezbednosti, o svom zdravlju, o svom ostalom, što je tema često. Ja sam gostovala na švajcarskoj televiziji i upravo su pokazali slike iz mog apartmana, znači gde je čitav asortiment zaštita, dezinfekcija, sve zavisi kako za kojeg klijenta, sve zavisi koja je fantazija u pitanju, ali zdravlje definitivno na prvom mestu i nemojte da zaboravite, opet sad ću da kažem otac, pa onda ljudi padaju u paranoju. Ja sam otac dvoje dece, tako da, eto, i ti si sad... Pa ne, nego što si rekla, ljudi padaju u paranoju, već očekujem reakcije. Zato jer ne razumiju neke stvari, to što sam ja sad promenila pol i ostale stvari, znači ja imam dvoje dece i ja za tu decu ću da budem tata i to su jedine osobe koje me zovu tata i ja se ponosim sa tim da me zovu tata. To su jedine osobe. Bivša žena me zove sa Elektra, na primer. I nemaš krizu identiteta uopšte u tom smislu. Ja sam bolja trenutno riba od nje, ali nemam krizu identiteta. E, dobro. Gospodine Stojk, eto ga jedan komentar koji nisam očekivala. Šta kažete, zašto ovo, Bože? Kako crkva gleda sada na celu ovu priču? Ne, apsolutno nemoralno i prosto nemam šta da komentar. Prvo da vas pita zašto uopšte vama želim, gospodine i brate u Hristu, svako dobro, ne mogu da vas zovem sada ženom zato što je vama Bog dao da budete muško i ne možete u jednom trenutku da se probudite, pričali smo i pre emisije i da sada kažete ja sam žensko, znate, ja sam Srbin i mogu da se osjećam da kažem da sam bušman neki danas, ali se zna da je moje poreklo srpsko i dajem samo primer, to isto se odnosi i na ljude, dakle na naš pol. Prvo da vam kažem, dakle, vama želim da se vratite na pravi put, nemojte da mislite da vas mrzimo, daleko bilo, želim da se vratite na pravi put, da prosto shvatite da niste u pravu i da eto budete možda jedna nova Marija Egipćanka koja... Zbog promene pola sada sve ovo pričate ili zbog posla kojim se bavi? I zbog promene pola i zbog jednog i zbog drugog, dakle i zbog bavljenja prostitucijom.
A je li vama grešan i onaj ko zapravo traži elektrinac? Apsolutno, apsolutno. Mi ovdje ne govorimo samo o tome da je ona koja ih vrši. Dakle, i onaj ko traži usluge prostitucije jeste na pogrešnom putu. On ima pravo, pazite, Bog je čovjeku dao slobodu. I čovjek može da izabere ovaj ili onaj put, ali je Gospod, dakle Hristos kao Sin Božji, je došao, živeo na zemlji, apostoli također, i pokazali su nam put kojim trebamo ići. I svi kažu da je ovo najstariji zanat. Nije tako. Ali dakle, čekajte, evo da uključimo i gospodin. Ajde, izvolite. Hvalite da me prekidate, molim vas. Dakle, pa, čekajte da za promociju ovakvih nemoralnih stvari... Nije, mi smo samo čuli elektrinu priču. Nije da čujete i našu. Čekajte da čujete i našu. Slušam. Dakle, molim vas da čujete priču istine. Dobro, i kažete nije najstariji. To nije zanat, to je prodaja tela, nešto što je nemoralno, nešto što je postojalo, što će postojati, ali što nikada ne smemo dopustiti. Dakle, to bi bila legalizacija nemorala. Dakle, da nešto što je nemoralno, da nešto što prosto nije u skladu sa normalnim načelima, vi stavljate u zakonski osnov. To je nedopustivo. Gospod je rekao nama Hristu, sve vam je dozvoljeno, ali vam nije sve na korist. To je vrlo važna rečenica. Dakle, mi imamo slobodu da budemo šta god želimo, ali to ne znači da nam je sve na korist i da je to dobro. E, upravo mi iz te Evrope, iz te Evropske unije, iz tih evropskih zemalja, nameću nam da prihvatimo i ono što nije dobro i ono što prosto nije moralno. I ne mogu da budem ponosan na to. Ja sam ovdje došao da svedočim Hrista i istinu. Gospod, istina se svedoči na svakom mjestu. A vi se zapitajte, volio bih da se zapitate da li je u redu da pozovete ljude koji se bave prostitucijom u jednu ovakvu emisiju i da sada naša omladina i da naša deca koje ovo gledaju i roditelji, porodični ljudi prosto moraju da slušaju da je normalno da čovjek koji ima dvoje dece i koji je rođen, kome je Gospod dao da bude muško, odjednom želi i predstavlja se kao žensko. Dakle, ovdje nije gospodin je muškarac, a ne žena. Ja se ne predstavljam kao muško, ja sam žensko. Vi ste muško, vi ste rođeni kao muško. Fantazije, pa nisu fantazije, kako ste rođeni? Ne. Rođeni ste kao muškara. Ja sam rođena kao muško. I šta je problem? I onda vam je došlo na pamet da se... Pa čekajte, znači da ste muško. Bog vam je dao da budete muško. Pravila za koja mislite da su verodostojna. Da su ispravna. A ja za moja kažem da su još ispravnija 10 puta više nego tvoja. Nije tačno. Pa to ti kažeš. Nije tačno. A ja ti kažem nije normalno da postanete, da se rodite, da vam Gospod da, da postanete, dakle, muškarac i vi se jednog dana probudite i kažete, sad ja hoću da budem... Dobro, ali sad smo otišli od teme. Ja bih voljela da se vratim... I između ostalog, i to je tema, ali tema je prvobitna bila prostitucija. Tema je da ne dozvoljavamo promociju nemorala. Gospodine Stojković, možemo da saslušamo... I te kako je, na najvišem nivou. Ja bih vas zamolio samo za kratko. Moj sagovornik je iskoristio sada mogućnost ovako da javno kaže za nešto i da uredi. Nije dobro, to je istina. Samo ja. Velika ljubav i poštovanje prema vama. Izvinjavam, ja nisam se vama mešao. Izvinite. Ja bih vas zamolio da saslušate ono što želim da kažem. I kao što sam rekao, iskoristili ste na jedan veoma luka i perfidan način. Mi bi mogli ovdje da razgovaramo. To je vaš stav. Opet se mešate meni. Ja sam 35 godina, možda 40 u politici. Ako hoćemo da preglašamo... Ja nisam političar, ovo nije politička tema. Društvena tema. Ako vi predstavljate nekoga, ja bih voleo da porazgovaramo sa čovjek koji je zamonašio se i da može ravnopravno da dođe čovjek da ispriča zašto je to nemoralno, a zašto je moralno. Mi smo ovdje došli da branimo tezu zašto je ovdje dobro. Ja kad sam pokrenuo inicijativu, Elektra je imala više, je klečala u crkvi, molila, bila je zarobljena u muškom telu, a ženom se osjećala. To su velike uvrede kad tako jednoj osobi to kaže. To je vrlo bitno. Ja sam pokrenuo ovdje 2016. na 17. zbog kojih razloga imamo, svi ovdje pričamo, razgovaramo da prostitucija postoji, je li tako? Razgovarali smo elitom, znači sve to postoji. Da bi se to, da bi bio zdraviji narod, znači moralnije da kažemo da bi bio zdravlje naroda,
na drugom mjestu je porez koji bi se od toga plaćao i na trećem mjestu policija moja koja bi se bavila nekim drugim stvarima. Ajmo da krenemo od zdravlja, jel tako? Jel imamo sifilis, jel imamo sve moguće venerične bolesti? Imamo. Ajmo da pričamo o svim drugim stvarima. Ajmo da pričamo sada evo da navedemo Sloveniju koju ja i Elektro u ovom sad trenutku predstavljamo ovdje koji bi nam njihova pomoć odgovarao. Dakle, u svim zemljama sveta postoji prostitucija, samo što je u nekim zemljama je to zakonski okvir. To se, je li to činjenica, je li to tačno? Tačno je. Tako. Tačno. Je li tačno je da Mađarska je isto ima zakonski je legalizovala prostituciju? Mm-hmm. Je li je tačno da je Slovenija, Austrija, Nemačka, Holandija, Češka. Da, ali gospodin zemlja... Stojković je rekao, to su trendovi evropske... Nemojmo oko toga. I onda su tu zavere oko toga, šta je cilj svega. Toga. Zašto mi moramo sve najgore iz Evrope da dovedemo u sve? Evo reću vam još jednu stvar. Ajmo o Grčkoj da pričam. I Grčkoj je to legalizovano. Dobro. Jeste, ali tamo, šta se tamo nalazi, jel? Naše najveće svetilište, jel? Dobro. Pravoslavlje, jel? Ajmo sad da pričamo o... U kojoj meri je legalizovano u Grčkoj? Ajde, recite. Jako mi je teško da vam kažem, da imamo samo još minut do kraja. Zato što priča neistinu. Da kažem, dakle, da kažem, u Grčkoj nije legalizovano na način na koji mi kažeš. Nemojmo oko toga sada da ja kažem... Nemojmo, pričate neistinu. Sa posebnim invaliditetom. Šta ćemo da pričamo sa ljudima koji su mentalno nisu zdravi? Njima je svima to potrebno. Kojima je potrebno seksualna asistente su uveli u Sloveniji. Znači, to su te sve stvari koje mi moramo da raspravimo. Ali, kažem opet, suženi smo u neki... Ja nemam ništa protiv mog sagovornika. Ja nemam to. Ja ali to vas. Treba jedno 2-3 sata da... Treba. I treba reći da treba samo da se nadovežemo na uvaženog sagovornika, dakle, sa velikim hrišćanskim poštovanjem prema vama. To što se neko osjeća u telu kao muško, a žensko je ili obratno, to znači da postoji neka devijacija u njegovom organizmu. Ali i to znači da mu treba pomoći. Tako je, apsolutno je medicina saglasna. Je to se uči na prvoj godini medicinskog fakulteta. Se uči da je na prvoj godini medicinskog fakulteta i možete da čujete predavanje da kada je neko muškarac ili žena osjeća se suprotno, postoji devijacija u organizmu. Dobre. I zato se to se leči, Elektra. A ne menja se pol. I to je činjenica. Ja gospodin definitivno ima veće devijacije od mene. Po čemu imam ja devijacije? Po tome što znači, promovišem porodične vrednosti. Ali po tome što da li se suočavate ja promovišem da nije normalno to što vi pričate. Za mene nebitni. Znači, pa vi za nas onda niste bitni. Pa ja sam vrlo bitna, verujte mi. Verujte, niste bitni. Niste bitni. Znači, ja se ne vi promovišete ne mora. A čime se ja bavim? Ja se ne bavim kriminalnim radnjama, za razliku od nekih ljudi koji su se bavili kriminalnim radnjama. Koji su to ljudi? To vi ljudi? Znate da li ste se bavili ili ne. Pa indirektno, vi sada mene prozivate. U Švajcarskoj i tamo je to regulisano pitanje. Regulisano, sve u tom smislu porez, ne bavite se kriminalnim. Nije važno da li je regulisano, da li je moralno, da li je u skladu sa moralnim načelima to. Vi mislite da jeste? Jeste. Apsolutno nije. I kao što ste rekli negde na početku, imaju pravo ljudi na izbor, a onda ćemo videti šta imaju kome pravo na izbor, dozvoljava. Ali im nije sve na korist. I nije normalno da se rodite kao mušku, a budete posle žensko, to je bolest. Vremena da